biti neobično naše predstavanje, jer iako je naše gošće u nečemu što se smatra elitnom umetnošću, vidjet ćete koliko je raznovrstan i vrlo prizemljinen pogled na stvarnost i što se izbora tekstova tiče. Sofija Pižurica, prvakinja opere Narodnog pozorišta u Beogradu. Dobar dan. Dobar dan. Sofija, naša Ivona Puštić. Dobro jutro, Ivona. Dobro jutro. Dobar dan. Rekla sam da vrlo paživo, analitično i iz pozicije jednog prosječnog čitaoca pratite stvarnost. Kakav je ritam života operskih umetnika? Uopšte. Je li imate vi prostora kao i svi mi da ustanete ujutru? Normalno popijete kafu, pričate i listate štampu? Da, ali s tom razlikom što mi uglavnom radimo uveče. Pa zato i pitam, da. Koliko je drugačiji vaš ritam? Pa drugačiji je, znate. Zato što ako imamo probe, ono su od 11 časova. Tako da ne ustajemo preterano rano ujutro, znate. A i glavni posao nam je uveče od 7:30. Tako da je potrebno da tada budemo u zenitu. I ujutru se pripremate, je li tako? Ujutru je ono raspevavanje koje mora da postoji čak i pred probu. Pa sad šta je jutro? To jutro nije kao običnom svetu 7, 8, 9, nama je jutro oko 11 časova, znate. Ne pre toga, da bismo mogli da damo svoj maksimum 7:30 uveče. Tačno da vi, kada završite predstavu, to je znači negde recimo 7:30 počnete i završite do 9, 9:30, je tačno da satima posle toga ne možete da zaspite vi i glumci i ljudi iz orkestra zbog toga što ste toliko pod napornom adrenalina, da se ne zaspite do zore. Apsolutno. Ne samo zbog adrenalina, nego ja ne mogu, kako to volim da kažem, da ugasim muziku posle toga. Onda krene razvijanje filma posle predstave. Gde je šta moglo da se uradi drugačije, gde je šta moglo možda da se uradi bolje, ili jednostavno neki drugi način sam mogla da priđem nekom tehničkom problemu itd. Tako da je to nešto što se odvija u glavi satima posle predstave. Znači, jako ste samokritični. Pa mislim da bez toga nema napretka. Ako čovjek ne pristupi samom sebi, strogo, onda ne možemo napredovati. Ali vidiš koliko je nefer, umetnike smatraju za boeme i da oni tek tako sede noću po nekim, ne znam, bifejima, a vi preživljavate. Mi u stvari razmišljamo o muzici umetnosti, apsolutno. Ne znam ni jednog umetnika koji pravo posle završene predstave ode kući i mirno zaspi. Jednostavno, i zbog adrenalina, i uzbuđenja, i odgovornosti. Pa isto je stvar i sa novinarima, isto je stvar sa voditeljima i sa nama, ni mi ne možemo posle emisije tek tako da se spustimo, jel? Kad idemo dole, uglavnom se kolege sklanjaju. Ne prođe. Dok nas ne prođe taj naboj. Koliko ste onda iz tog sveta kadri da se spustite na, recimo, evo, odlučili smo zajedno da krenemo od rubrike Hronika, a ne od rubrike Kultura, i čitamo tekst o tome da su trojica tinejdžera, tragikomična priča na Karaburmi, bežali od policije, sakrili se pod sebe, ukrali sa pumpe sef, njih trojica težak 150 kilograma. To su svetovi koji se ne dodiruju. Njihovi vaš svet. Jeste. Ja sam mama dva dečaka, tako da te stvari moraju da mi interesuju. Moram da se trudim da se tako nešto ne desi moje deci. Tako da koliko god se trudila da, kako je to kažem, živim u balonu, da me ne dodiruju strašne stvari, moramo voditi računa ovim stvarima o kojima čitamo. Kako da ne, ono što nam je prvo i palo na pamet, ali što smo prokomentarisali, kako su uopšte uspeli da ponesu? Jeste, 150 kilograma. Ali su se smašli. Jeste, poneli su nekako lica, jeli? Da su tu inteligenciju malo korisnije, ja mislim, upotrebile, bilo bi dobro za njih. Oni su se vrlo fino snašli kako da to izvedu. Ali stvarno, mislim, i naslov je jako dobar, tragikomično, svakako je bilo tragikomično, pošto su oni sakrili ispod sebe i tu pokazuju koliko su u stvari u svojoj glavi još uvijek mali. Ali imaju 19, 17 godina. U Kini bi već imali 10 godina radnog staža, da imaju toliko godina, ali dobro, naša su deca, čini mi se, malo opuštenija. Koliki su dečaci, Sofija? Imaju 11 i 7. I kako ih čuvate? Kažete, brinete se da ne budu oni deo ovog sveta? Pa, najprije čujemo tako što smo se odselili iz grada. Nije to sad nešto što ja preporučujem široj narodima. Da, preselili smo se u Opovo, to je 30 km iz Beograda, imamo kuću sa baštom i potpuno drugačiji život od onog koji bismo imali u Beogradu. Najpre tako. Da, a tu je negdje zdrava iskrena, onda imate baštu, ali se malo razonodite, da tako kažem, u baštu. Ja ne, ne mogu da kažem, ja ne, ali ima ko voli da se bavi baštom, tako da imamo zdravu hranu. To je mnogo lepo. Jeste se pokajali zbog izbora da odete u Opovo? Da smo se pokajali, vratili bi se. Vratili bi se, dobra ideja, da. A jer se brinete ono kao, svi brinu o tome da li su im deci dostupne dobre škole, ne znam, sekcije, razne zanimacije, to problem? To me zanima šta znači to dobra škola. To vrlo često čujem tu formulaciju. Svaka škola je dobra ukoliko deti koristi sve što mu nastavnik pruži. Ukoliko uči, radi, trudi se, a van nastavne aktivnosti mi obezbeđujemo deci sasvim dovoljno. Tako da ja mislim da dobra i loša škola ne postoji, sem ako govorimo o vršnjačkom nasilju. Da, a našli smo tekst bili, ja sad ne mogu tačno da se setim u kojem, mislim da je Blic bio, ali da ne bih sad ga tražila, bio je tekst o vršnjačkom nasilju. Da li ste
u stvarnosti, jeli, da tako kažem, sa vašom decom, da li ste imali tih problema ili ne? Srećom ne. I opet je i to prednost male sredine, da se svi znamo, čuvamo, svi smo upućeni jedni na drugi roditelji, jedni na druge i na decu, tako da pošteđeni smo toga. A koliko je ozbiljan taj problem? Verovatno sa prijateljicama, jeli, koje imaju decu, pričate o tome. Vrlo ozbiljan. I sigurno znate neki primjer iz vaše okoline, pošto svako od nas zna nekoga čije dete imalo takav problem. Prosto kako se izboriti s tim? Šta raditi? Ne znam, tim roditeljima su sada vezane ruke. Roditeljima čija deca trpe nasilje. Ja ne znam kako oni da se izbore sa time. Koliko roditelji dece nešto ne preduzmu, ne znam šta bi ovi drugi mogli da učine. Da, koliko cela škola kao sistem, psiholozi, pedagozi, svi se ne potrude oko toga, roditelji dece pate zajedno sa tom decom. Da, možda neke strožije, neke mere kao što su između ostalog i ove mere koje su od dana Sanja na snazi, a to je da u krivičnom zakoniku imamo dve nove mere kada je u pitanju nasilje u porodici, da nasilnik može da bude i uklonjen, čak ne znam, piše da li 30 i nešto dana iz stana, jeli? Da li je to rešenje? Da li na taj način možemo da rešimo nasilje? A to nije, to su žene uvijek žalile, zato i postoje sigurne kuće, jer su žene izlazile, a nasilnici ostaje. U kućama. Mada i 30 i nešto dana, da li je to rešenje? Žena koja trpi nasilje godinama. Da. Šta je 30 dana? Znači, tu moraju da budu neke stvarno oštrije mere onda uvedene. Pa onda da ne bude manipulacija, ljudi su tako gubili imovinu zato što su ih pogrešno ili lažno optuživali za nasilje. Ali interesantno je ova odredba koja se odnosi na, i to se sad uglavnom muškarci sprdaju po društvenim mrežama time što kažu, eto sad više neću moći da joj kažem lutko ili ne znam šta. Čekaj, što bi uopšte rekao? Da. Jel kaže ona te, da li smo mi ikad dobacili bilo kao muškarci na ulici, ja sigurno sam da je svaka od vas i od ovih koji nas gledaju doživjela vrlo neprijatne komentare, kako god da je lepa ili ružna. Ali komentare imamo neprestano, svi. Meni to nije okej. Da, ali da li tu može da bude možda i da se pređe granica? Pa da li se pređe granica, čim je rekao bilo šta? Koga je pitao bilo šta da kaže? Možda neko dobronamerno. Pa nema dobronamerno komentara na nečinu. Ali ja te čudno cijelo im, i ovako su muškarci stidljivi. Da sad dodatno ne dobiju neki sad kopči skupra, sad dodatno tek ništa ne kažu. Oni dobri su stidljivi, oni što ne valjaju. Oni nisu, da. Ovo je stanovište majke koji imaju sinove. Da, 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 da. Ono što možda šira javnost ne zna, da mislim da zna, da je vaš suprug Dušan Plazinić, isto prvak opere Narodnog pozorišta, kako izgleda život dvoje operskih pevača, da tako kažemo, da li ponekad se desi, da li vaše deca imaju prilike da vas čuju i kod kuće, kako se raspevavate, na primjer, ujutru? Da, naravno, i ne samo naše deca, nego svi njihovi drugari koji dolaze kod nas u kuću, i njima je to sasvim normalno. Mi moramo vežbati kod kuće, to je naše radno mesto, kad nismo u pozorištu, vežbamo u kući. To je prednost života u opovu, znači možemo da pevamo kako god poželimo. Tako da sva ta deca dolaze, oni se najnormalnije igraju časti, dok mi u drugoj sobi pevamo punim glasom. Tako da svi su naviknuti, na to nije to nama ništa neobično. Jel stanu nekad slušaju, jel pitaju šta je to, jeste li neko dete uveli u svet klasične muzike? Da, više njih je krenulo da se bavi muzikom, jedna svira gitaru, jedna klavir, više njih krenulo da svira, nakon što su čuli pevanje, to im se dopali, krenuli da razmišljaju o klasičnoj muzici. Jeste čudna pojava u Opavu, Beograđani koji su otišli tamo? Sada više ne, zato što smo tamo već skoro 11 godina, sada smo već njihovi, ali bili smo neobični. I kako su vas prihvatili? Jako lepo. Osjećamo se zaista svojno svom. Suprug je odatle. To je njegova porodična kuća. Ja sam bila neko vreme atrakcija, ali sada više ne. Sada sam najobičnija mama. Banačanka. Da, dosta ste i angažovani, jel tako, u kulturnom životu Opovac, tako kažem. Jesam, da. Trudim se. Imamo dečji festival Raspevano proleće, koji već nekoliko godina se izvodi u Opovu i deca dobijaju priliku da pevaju na sceni sa orkestrom i horom, što je jako velika stvar. Ja sam tu priliku dobila tek sa 21 godinom. I uvek sam tu da pomogne kad treba dan škole ili bilo kakva manifestacija. Juče sam baš bila u školi, učenicima 601 i 602 sam pričala o umetnosti. I oni su me slušali razrogačenih očiju, jako su bili slatki. Vidi, i to postoji. A ne samo dečja pevačka takmičenja, ona grozna, kriteriju deca da liče na odrasle. I ono je stvarno već postalo, ali dobro, ugasite se to samo po sebi. Vidim da ste iz novosti odebrala nekoliko tekstova iz kultura. Jesam, evo, hoćeš li ti ili ja? Ne, samo da kažem da su na Kolarcu i to novosti beleže tamburaši razgalili srca, ako smo već spominjali Banat i Vojvodinu. Divno. Tamburaš, obožam, i moj stari sir svira u tamburaškom.
orkestru. A, znači i oni su muzički nadareni. Htjela sam sada da pitam da li neko od njih lepo peva ili je već u nekom drugom smislu muzički nadaren. Jedan svira gitaru, jedan klavir, ovaj koji svira gitaru, on je u tamburaškom orkestru i baš su imali pa neki dan koncert u Pančevu. I meni je to predivna tradicija Srbije koju moramo da čuvamo i da ne damo da se ugasi. A da li su zainteresovani za zanimanje kojima se mama i tata bave ili nisu? Još je rano, ne znamo, vidjet ćemo, još je rano. Ja sam htjela, isto na Kolarcu, popularni musical pred srpskom publikom, u pitanju je Annie, čuveni dečji musical, dolazi nam Aleksandra Seseton, što je zanimljivo, mlada umetnica, imate neke veze, da tako kažem sa njom. Ona nastupa kao gošća u operskom studiju, čiji sam vokalni pedagog, tako da je poznajem i jako talentovna mlada umetnica, čija je baka igrala u baletu Narodnog pozorišta, tako da je jako zgodna stvar što nam i ljudi sa strane dolaze u operski studio, da i mi dobijemo prozor u sve. Kada pričamo o operskom studiju, s obzirom da ga vi vodite, nedavno je bio jedan koncert, pripremate drugi, jel tako? Jeste, 12. juna na maloj sceni, Raša Plaović, u 20:30, karte su na popustu 50%. Upa, to je sjajno, to je baš lep poziv. Što se tiče angažovanja u Narodnom pozorištu, sada je jedna mala pauza, da kažem, kod vas, s obzirom da ne može više da vas u nekoj ulozi vidi beogradska publika, ali pripremate se zato za novi komad. Jeste, ulogu Tatjane u Evgeniju Onjeginu. Velika uloga, veliki zalogaj, izuzetna poema, izuzetna romantičarska duša, tako da baš se radujem. Kad su krenule pripreme? Pa Bog me je po davno, ima već neka 3-4 meseca. Ovo znači da ste se uhodili već malo, jel? Da, i lepo će da dođe leto, da to legne, kako mi to volimo, kažemo, pa od oktobra se nadam debiju. Kako pevate onu čuvenu Tatjaninu pesmu o Onjeginu, ono obraćenje? Jo, to je toliko lepo da je volim da kažem, baš sam pričala. Najlepša ljubavna pesma. Jo, jeste, ali to je najteže se čuvati hladnu glavu, jer je tako uzbudljiva muzika, tako i uzbudljiv tekst, da onda čovjek mora da ostane. A ko je Evgenije? Ne znam ko će. Bilo bi zgodno da je suprug, pa da možete da ne sačuvate hladnu glavu. Onjegin je bariton, on može da bude Lenski, Lenski je tenor. Tako da mi nismo direktni partneri, što je možda i bolje. Jeste bili nekad partneri na sceni? Jesu, baš smo nedavno pevali ulogu pajaca. Ta uloga se završava tako što on ubija u toj predstavi mene i mog kolegu baritona koji igra ljubavnika, tako da ne volimo baš to da igramo zajedno, ali desi se nekada da smo upodeli. El vam bude neprijatno, ili imate neku tremu baš zato što vam je suprug ovaj na sceni zajedno s vama ili to ne postoji? Ne, svako radi svoj posao, ne postoji to. To je fantastično. S obzirom da ide leto, jer ćete nastaviti tokom leta da pripremate Onjeginja ili leto je, naravno, uvek za odmor? Leto je za odmor, ali moram biti u formi, ne mogu da ne radim ništa preko leta, jer čim dođe septembar i probe, moram biti spremna. Ali, naravno, malo odmora i glasu mora se dati. I gde ćete letos da idete sa porodicom? Idemo u Italiju, mi jako volimo. Volimo sve italijansko. Italijansku hranu, italijansko more, italijanska kola, živimo od italijanske muzike. Operom se bavite, da, baš sam to da kažem. Zato što u Novosibirsku je danas vrlo zanimljiv tekst. Gde letovati, osim na severu Grčke, pošto mi samo sad znamo da volimo za sever Grčke, eventualno po neko ostrovo, dakle, Italija može biti dobra preporuka. I to je ono što je interesantno, nije mnogo skuplje od Grčke. Gledali ove godine, htjeli smo možda da promenimo ili godinama idemo u Italiju, naprotiv, baš smo se iznenadili da su cene izjednačene. Da, a to ne znamo, vrlo često idemo onako utabanim. Možda i bolje, ne treba mnogo naša. Ali kada poredite Grčko more i italijansko, odnosno obalu, da tako kažem, nekako razuđenije je Grčka obala. Jeste, i more je ono providno, kristalno u Grčkoj. U Italiji nije tako, sad zavisi ko šta voli. Meni je najvažnije zbog dece, sad više nisu tako mali, jer mi je bilo važno da mogu dugo da idu po plitkoj vodi, da se ja ne sekiram. Da, a našli smo isto, kada kažemo dugo da idu, a pesak je varijanta gdje deca idu bose. Danas je dan bosonogi, kako se ne varam, jel? Svetski dan je svetski dan nečega. Danas je isto i dan deteta. Međunarodni dan deteta. Da, bosonogi. Jesu, i bosonogi. Ja sam se iznenadila da postoji i to čar. Mi smo se pripremile da dođemo u tom duhu. Meni je interesantno, operske pevačice su godinama važile i važi i dalje za najlepše žene, najveće dame. I zbilja svaki put kad nam dođete u studio, svaka od vas je drugačija od nas i od ostalih žena koje su tu. Šta je, u čemu je tajna? Zašto ste vi toliko otmene, elegantne, drugačije? Hvala vam. I kako se to održava kroz ceo dan, ceo život? Dakle, vi imate svoj normalan život, imate svoje obaveze, kao i svaka od nas, domaćica. Naravno. Pa baš ono što sam pričala i uče deci, verujem da je umetnost ta koja oplemenjuje. Ako je to zaista tako kao što ste vi rekli, hvala vam, ali ništa posebno mi ne radimo. Ja verujem da je kultura... Ne samo to, nego uz umetnost, uz kulturu, čovjek se oplemenjuje. Zar ne? I zato je, samo što više da se okružimo time, mislim da bi nam svima bilo lepše.
A i svakako vaš izbor književnosti, muzika s druge strane, verovatno je oplemenio dušu dovoljno, ja bih rekla, pošto je Sofija završila i filološki fakultet književnost, jezik, srpski jezik i književnost i fakultet muzičkih umetnosti, jeste, to sam ja baš rekla prema što smo ušli, ali moja na neku ruku, ja vas smatram sam, ja sam engleski anglistika, ali tu smo kolege, tako da, s obzirom da književnost oplemenjuje dušu, vi ste, i ono što bih htjela da kažem, prvi doktor, je li tako, solo pevanja u Srbiji 2015. Je li tako? Na temu Desanke Maksimović i njenih pesama je bilo, pa to je fantastično, stvarno. Znači, njene pesme mogu i da se pevaju, ne samo da se čitaju. Mogu i to sa neverovatnom strašću. Tako su kompozitori umeli, nova je reč, da omuzikale te njene stihove, da je to, žao mi je što se više ne izvode, te pesme i opšte srpski kompozitori na ovoj našoj sceni. Vi to volite inače, je li tako, da pevate? Veoma, da. I savremeno kompozicije, a naročito srpske. A malo pre smo pomenuli na kolarcu trubača, volite da zapevate i trubače? Ja volim. O Bože, kako je to nevjerojatno, da obično se ne priznaje taj deo ličnosti. Uhvatila me sada, da. Neka su izdali naslušati trubača, ali evo kad pominjem već doktora, hoću da pokažemo na naslovnoj strani politike. Hirurg dr. Ryan Osborn iz Los Angelesa, on je jedan od najpoznatijih američkih lekara, kažu, hirurški čarobnjak sa osmehom Eddie Murphy-a operiše, doveo još 7 svojih ljudi, besplatno 4 naših pacijenata koji imaju teško pristupačne tumore na licu i na vratu. Neverovatan je, kažu da je toliko vedar, da je toliko nekih lepih emocija doneo u Beograd i pristao da radi besplatno čovek koji je tamo medicinska zvezda. I uopšte čini nam se nekako da što je čovek više na toj stručnoj lestvici, da je jednostavnije. I na umetničkoj, jeste, zaista je tako. Kako iskustvo imate sa kolegama i koleginicama iz inostranstva koji su jako velike zvezde? Svi su potpuno normalni, savršeno prizemni ljudi, svakodnevni. Ne biste pomislili koje su veličine dok ih ne čujete na sceni. Ko vas je, na primjer, pozitivno iznenadio u tom smislu? Pristupačnost? Recimo Željko Lučić, naša gore lista. On je izuzetno prizeman, normalan čovek, a jedna od najvećih zvezda, svetskih zvezda. Jer jeste i dalje, zaista. Jeste, zaista. Da. A od ženskih glasova ko se ističe u svetu? Sad, ko je broj jedan? Ana Netrebko, za mene. To je, znate, sve diskutabilno, nekome se svidi ovo, nekome ono, ja najviše volim nju da slušam. Fantastično. Da. Toliko je tema za razgovor sa vama. Ali moramo negdje polako da privedemo u kraju, si htjela nešto posebno za kraj? Nisam, našla sam bila jedan zanimljiv tekst, carinici sprečili veliki šverc predmeta iz antičkog doba. Da, to je velika tema danas u Blicu. Da, to je stvarno, baš smo pričale nas dve na tu temu pre nego što smo ušle u studiju, kako uopšte, odakle. Kako moguće se nađe to u švercu? Da. Rimski šlem, novčići, ukrasi, to su artefakti koji se ne bi postideo ni Luvr, ni britanski muzej. Upravo tako. Ja sam se zapitala da li nekome nedostaje neku muzeju, onda odakle sve. Primetio neko da mu fali, da? Da, da. To mi je bilo fantastično, stvarno. I to je naše nacionalno blago. To je nešto što je jako vredno i stvarno kako može da dođe dotle, da se nađe na granici, da neko pokuša to prosto da prokrijumčari. Autobusom i to ne znam šta piše koji su vranjske registracije, šabarske registracije. Mislim, to tu mu nešto onako... Neverovatna priča. Pritom hvala i dnevnici iz Titovog, stranici iz Titovog dnevnika. Svašta nam se ovih dana krade. Zašto smo tako nemarni kada je reč o kulturi? Ja bih voljela to da znam. Mislim, pričali o toj zgradi opere onoliko, bio Kalatrava famozni da pogleda lokacije za operu. Šta vam bio predložio? Je Lušće isto? Lušće, jeste. Ne znam što da kažem, valjda kada se druge stvari dovedu u red, valjda će doći vreme i za kulturu. Ja se nadam da će to biti uskoro. Da, kada pominjemo Ušće, 25. juna, Beogradska filharmonija, veliki koncert, rekli ste mi da ste glasali, jel tako? Jesam, ima online glasanje koje bismo kompozicije volili da se izvedu. Jesam, uglavnom sam glasala za srpske kompozitore, mislim da to treba da se što više populariše. Konjović, jel tako? Jeste, ima zaista lep izbor, tako da treba glasiti. Podržavamo. Mnogo hvala. Divan je bio razgovor. Gledajte sva naše predstavanje i reprize na YouTube-u. Naš Ivana Fuštić i prvakinja opere Narodnog pozorišta Sofija Kužulica bila u danas u prvi sat. Hvala mnogo.